Dobar dan svima. Požderevac, odnosno Kostolac, su jedno od mesta gde, zahvaljujući onome što je opozicija radila prethodnih godina, je došlo do nekih pomaka. 14. oktobra prošle godine je Marinika Tepić bila u Kostolcu. Pričali smo o odsumporavanju, projektu za koji su obezbeđena sredstva još 2010. godine, napokon završeno 2017. ali u naredne 3-4 godine radilo svega nekoliko meseci. Posle naših zahteva, posle njenih reči, je napokon počelo da se koristi ono što je neophodno da bi ljudi koji žive pre svega u ovom delu Srbije, ali u celoj Srbiji, počeo da dišu malo bolji vazduh i da bi izašli iz tog jednog pakla ogromnog broja ljudi koji umiru zbog zagađenja vazduha danas u Srbiji, a znamo kako je i u Kostolcu, kako je i u Požarevcu od toga. I to je ono što kad nas neko pita šta ste radili, osim što razgovaramo s ljudima, dajemo predloge, napisali smo predlog zakona o poreklu imovine, napisali smo predlog zakona o specijalnom tužiocu za borbu protiv korupcije, ni funkcionera, izašli sa ekonomskim planom kako sutra možemo dobro da živimo i mnogo nekih, nažalost, afera koje potresaju ovu zemlju su upravo ljudi iz opozicije prvi pokrenuli, pričali, slobodni mediji prenosili, naravno neke i oni sami otkrivali. To su one stvari koje smo radili u prethodnom periodu. Naravno i u vreme kad je počela korona govorili smo da je neophodno da se krene sa konkretnim merama, tad su nam se smejali, tad su govorili od korona nikakva opasnost ne preti, optužili nas da samo hoćemo da pomerimo tad zakazane prolećne republičke izbore. Znate i sami šta se posle desilo, kao što znate i sami kako danas izgleda situacija sa ovom strašnom bolešću i koliki je broj preminulih i koliki je broj zaraženih svakodnevno, da je Srbija, nažalost, po broju ljudi koji je obolio od korone na milion stanovnika, ima najveći broj u Evropi, a i među najvećim u svetu. To je situacija u kojoj danas živimo, situacija u kojoj imamo raspad države pred očima svih nas, gde smo slušali 8 meseci kako neko prisluškuje predsednika u 1800 razgovora sa 26 poštenih divnih ljudi. Na kraju se ispostavilo da je sve rađeno u skladu sa zakonom, na predlog policije, tužilaštva, sud je odobrio. Nikad nismo saznali ko su ti ljudi, nismo saznali šta je predsednik sa njima razgovarao. Onda smo ušli u još veće afere, u Jovanjice, onda u grupe Belivuka i ta zverska ubistva od strane ljudi koji su naravno proizvedeni od strane ovog režima. Počeši od Saleta Mutavu koji je tad vodio tu grupu, pa Belivuka koji je tu grupu preuzeo, koji kao što znamo služio za razbijanje demonstracija, a za to mu je dozvoljeno da se bavi najtežim kriminalnim delima i na kraju da tolike ljude ubijaju, čije smo nažalost iskasapljena tela mogli da vidimo. Danas imamo situaciju u kojoj se hapsi jedna od osoba za koju opozicija više puta govorila da daleko prelazi svoje ovlašćenja, organizuje prisluškivanje opozicionih političara, da organizuje specijalne neke jedinice u okviru MUP-a. Tada kad smo to govorili, ti isti koji danas napadaju i proglašavaju za krivca za sve što se loše desilo u policiji i oko policije su je branili i govorili da mi to radimo iz nekih profiterskih razloga. Došli smo u situaciju da direktor policije ide na poligraf, što je nezabeleženo, ja mislim, bilo gde u svetu. Došli smo od toga da ljudi uniforma u visokim činovima optužuju tadašnjeg ministra policije, da je zarobao strane tajnih stranih službi. Jednostavno, došli smo od toga da, ja mislim, danas malo kome u Srbiji više jasno šta se tu uopšte dešava. U isto vreme, zemlja je zadužena skoro 30 milijardi evra, potpisali smo nove kredite, pre svega sa kineskom državom, u vrednosti od 15 milijardi evra. Svako dete u Srbiji koje se rodi sa dugom, pošto više, nažalost, ne znamo koliko nas tačno, imaju 6 i 8 hiljada evra. Broj preminulih svake godine je drastično veći od broja rođenih i nama kao državi, kao narodu, preti za 30 godina nas bude duplo manje nego što nas ima danas. Da bi taj katastrofalan trend zaustavili, neophodno dođe do promjene vlasti. Kao što znate, većina opozicijnih stranaka u ovom trenutku razgovara o tome kako ćemo doći do jedinstvene opozicione liste. Želimo da na toj listi budu i nestranačke ličnosti.
ako uspemo to da se sve dogovorimo i donesemo odluku da bez obzira što nema nikakvih uslova za izbore, to ste mogli da vidite i u prethodnim danima, da takve izbore izađemo i pobedimo, jednostavno mislim da je većini građana Srbije danas jasno u kakvoj zemlji živimo i da nema tog napretka osim kada gledate televizije sa nacionalnom frekvencijom, čitate tabloid. Mi danas odijemo sednicu užeg predsedništva gde ćemo razgovarati upravo o tim odlukama koje nas čekaju, a već sam rekao i ponovit ću, odluku o tome da li stranka Slobode i Pravde izlazi bez uslova na izbore koji su takvi kakvi su ili ne, donet ćemo zajedno sa našim potencijalnim koalicijalnim partnerima i to ćemo saopštiti javnosti Srbije. Izvolite ako imate neka pitanja. Pa ja bih dva pitanja postavila, jedno vama, jedno Mariniki. Dobro. Prvo je za vas. Nedavno, pre 10 dana sam pročitala izjavu da vidite kraj ovom režimu. Na osnovu čega je taj zaključak? Kako, šta to vi to vidite što mi ne vidimo? Ja mislim da to mnogi vide, samo ne mogu više da veruju da će to zaista se desiti, pošto ovo traje 10 godina i bombardovani su raznim slikama, informacijama, kampanjom koje traje iz dana u dan. Ja mislim da svako ko razmišlja svojom glavom, ako ne razmišlja Pinkom i Happy-em, Informerom i Telegrafima, zna jako dobro gde danas živi, da svako vidi da plaćamo najskuplje prehrambene proizvode u Evropi, da vidi inflaciju koja se dešava, da vidi da pre neki dan sam čitao Vitalovo ulje jeftinije u Beču nego u Srbiji, vidi muku naših seljaka i poljoprivrednika o kome priča moj prijatelj Dejan Bulatović stalno, koji gase stočarski fond, koji ne znaju šta da rade, a mi kupujemo najskuplje meso koje rastu cene iz dana u dan. Inflacija je već negde oko 5%, po zvaničnim podacima ove godine očekuje nas gasna ta kriza, te cene koje skaču u cijeloj Evropi i kod nas će rasti, nažalost kod nas nisu padale kad je u Evropi padala cena. Sve to kad vidite, ja sam siguran da ne postoji nikakva mogućnost da na bilo kakvim slobodnim izborima vlast ostane. Naravno, mi slobodne izbore nemamo i onda to zahteva mnogo, mnogo neki drugačiji pristup cijeloj stvari ukoliko želimo da obezbedimo pobedu. Kada govorimo o pobedi, ne govorim samo u Beogradu, da budemo precizni, tamo sam apsolutno siguran da su građani protiv vlasti, to ubedljivo protiv vlasti, ali iz onoga što ja putujem po Srbiji, što moji saradnici putuju po Srbiji, iz toga što vidimo, što razgovaramo s ljudima, kada je krajeva osjećamo, ja sam siguran da ova vlast jednostavno završava svoj ciklus i da će nas onda čekati ono što će biti najteži posao, to je obnova Srbije, obnova nekih vrednosti koje su uništene, ekonomska obnova Srbije, da imamo kako da povećamo ljudima plate, kako da izađemo iz te priče od 30 nešto hiljada dinara, plate kod tih stranih investitora koji dobiju stotine hiljada evra, kako da podignemo poljoprivredu, kako da vratimo energetiku, pogledajte šta se dešava u Kolubari, gde radnici okoljavaju direktore, gde jednostavno na svakom koraku imate neki protest, neki štrajk, da li je to za ekologiju, da li je to ekološki, da li je to neki poljoprivredni, svuda to bukti na sve strane, i to u vreme korone, tako da to jednostavno ne može više se zaustaviti, taj proces pada Aleksandra Vučića, ovog režima je krenuo, on je nezaustavljiv i ja verujem da može se završiti u narednih 6 meseci. Ma neka će posla, ako imate još... Ajde, vidite će, ima još. Požarac je prošle godine bio sednica glavnog odbora, ove godine uže predsedništva. Ovo pokazujete da li vam Požarac isto važan na mapi Srbije i koje su lokalne planovi koje imate za grad Požarac i za celo ostalo, lokalne samouprave? Znate, meni je žao ljudi koji žive u ovom gradu, nikome nije lako u Srbiji, ovo je grad koji za 9 godina nije dobio ni jednu jedinu investiciju, ništa se nije pomerilo na bolje. Ja dolazio sam toliko puta, evo vi pominjate samo ova dva, dolazio sam više puta, nikad ne veliki napredak da se tu nešto dešava, da se spoji taj Požarac sa autoputem više, mislim, pa nije to toliko teško, ljudi, koliko ima 20 i nešto kilometara do... Mislim, stvarno kao da treba da napravimo, pa ne, mislim, neverovatno potpuno. Sad ne znam da su napokon završili onu zgradu u Centralnom parku, mislim, koja se rekonstruiše više ne znam koliko godina. To su sve stvari koje su za mene poražavajuće, moram da vam priznam. I što se na kraju krajeva vidi, vi znate koliko se ljudi iz ovog grada odselilo, koliko ljudi više ne vide ovde
ne vide budućnost, ne žele da ostanu ovde, oni sa svojom decom i ja ih apsolutno razumem. Znači, moramo da nađemo zaista ljudi koji žele da investiraju ovde, moramo saobraćeno povežemo, sredimo taj vazduh koji je takav kakav je i da počnemo da radimo s ljudima, da oni vide svaki dan se nešto menja. Verujem da kad bi sutra samo sprovali tu jednu od naših mera, a to je da nema više nijednog lekara početnika bez 1000 evra plate, da nema ni jedne medicinske sestre bez 600, nijednog nastavnika u školi bez 700 vaspitačice, da pokrenemo tu prirodu. Evo pre neki dan su dva kanadska ekonomista, dvojica dobili Nobelovu nagradu za ekonomiju, dokazujući da tvrdnje da povećanje minimalnih plata dovodi do veće nezaposlenosti ljudi nije tačno, nego da upravo suprotno. A to mi je jedna mantra koju su nametnuli predstavnici krupnog kapitala da bi u stvari sprečili da ima rastu plate, da bi držali siromaštvo, što nažalost naša vlast podržava. Ovde vlada ideologija siromaštva. Ovde nas stalno ubeđuju da onaj ko ode s decom na more, taj je ne znam ti šta i kakav čovek. I da treba budemo srećni sa 35.000 i 30.000 dinara, ja mislim da je to tragedija. Crna Gora ima minimalnu platu 450 evra. Rumunija ispod nas bila 40 evra, 2012. danas je 150 evra s prosečnom platom ispred nas. Oni su postali ciljima lekarima platu 2500 evra da ne bi odlazio. Znači, mi isto moramo da uradimo takve stvari da bi zadržali te ljude, da bi pokrenuli kupovnu moć, da nam ništa podigli, da ljudi troše novac, naravno, da onda mogu i ostali koji nešto proizvode to da im prodaju, da samo taj ciklus kreni. Ovako, to je samo gašenje Srbije uz veliku marketinšku aktivnost, kako ne znam ti šta se dešava. A zašto niste učestvovali na izborima u Mijonici Negotinu? Ne znam, nisam čula da ste malo pre to dogovorili. Evo, pitam sad. Pa mi smo doneli odluku još pre dve godine da ne učestvujemo na izborima. Jednostavno za nas te izbori nisu ni postojali. Kada i ako donesemo odluku da bez obzira, pošto je sad već jasno da nema poboljšanja izbornih uslova, da taj evropski pokušaj nije bio dovoljno iskren da bi zaista nešto promenio, od onog dijaloga bez Evrope nema ništa, on je samo služio da bude pokrivalica ako ne de Bože po vlast Evropljani napokon malo stisnu hrabrosti i napokon odustanu od jedne podrške anti-evropskoj vladi i kažu ajmo da pomognemo se tamo neka demokratija u Srbiji desi, to se nije desilo, znači nema ni ovog drugog dijaloga, tako da o takvim uslovima govoriti o pojedinačnim izborima u nekim gradovima Srbije besmisla. Mi smo to prošli kroz Lučane, videli smo kako to izgleda. Sve je to isto kao pre 3-4 godine. Ništa se tu nije promenilo, dakle nije postao nijedan razlog da na tim izborima učestvujemo. Mogu da spitam izvan za vašu stranku, da li imate program i gde se može pogledati? Na sajtu naše stranke možete pogledati za koju oblast interesuje. Ja mogu sada da odgovorim za one stvari za koje se ja malo više razumem, to je recimo taj ekonomski deo. Imate ovaj deo koji se tiče pravde, pravosuđa, kroz te specijalne tužioce po ugledu na Rumuniju i na Lauru Kolesi ili kako se tačno izgovara, ne znam, da političari pokažu dakle im pare i da dokažu poreklo svoje imovine, da prestanemo se zamajavati. A da se vaša stranka finansira s obzirom da se ne finansirate iz budžeta? Mi se finansiramo donacija pre svega tako što je moja kompanija donirala ono što je u skladu sa zakonom i imamo neka mala sredstva, zato što smo odbornička grupa u Beogradu za te aktivnosti, to je sve, znači svaka stranka u Srbiji ima isti problem, to je finansiranje svoje organizacije i to jeste sve s odbornom problem. A da li su učešeni da u Požajuću, ja sam kao novinar pisala, niko, mislim, od opozicionih stranaka nije toliko obraćao pažnju da se novac iz budžeta grada Požajuća uglavnom daje za nevladine organizacije i za udruženja. Šta kažete o tome, mislim, i o tom pitanju? Pa ja nemojte, ja nisam od ovih koji znaju sve o svakom gradu i 8.000 toplinima i tako dalje. Pa ne, da li smo kuće, pošto vidim da niko ništa nije predstavljeno. Ali to vam je situacija koja se deša u svakom gradu. Obično su to, ne znam da su kod vas te neorganizacije koje postoje duže vreme. Ja znam za Beograd i za još neke gradove da se obično osnuju pred sam konkurs, dobiju novac i posle ih više nema. Mislim, tako funkcioniše. Naravno, dobije one koji su bliske vlasti, to više, ja mislim da nikome nije sporno. Ali moram da kažem, ja se uvijek čudim kako ti ljudi misle da nikad neće niko zakucati na vrata i pitati i postaviti ta pitanja, ali ne samo od vas novinara ili nas političara, nego ovih ljudi koji će sutra biti institucijama, tužilaštva i policije se time bave. Uvijek mi nekako se čini da oni misle da će ovo da traje još ne znam koliko godina, 10, 20, 50,
da se to nikad neće desiti. Ja garantujem da će se desiti zaista. Znači, jer bez toga mi ne možemo dalje. Na kraju kraja mora to da strudi da više nikad nikome ne bi palo pamet da ništa slično radi. Znači, ja verujem da postoji ogromna rezervoar i rezerva para koji se danas troši iz budžeta države Srbije, lokalnih samouprava na besmislene projekte, na takve o kojima vi govorite, ili na neku ogromnu korupciju na republičkom nivou. Da sutra kad to zaustavimo, deo novca vratimo u budžet koji je ukraden, kad ljudi završe u zatvoru zbog toga, da će to upravo omogućiti sredstva za ove stvari o kojima sam ja govorio, kako će se poboljšati život građana Srbije. Pa to je sam htjela samo da usputim za Bože, zato što su uglavnom za bolesnu decu su pare vraćene u republičkom nivou, a nema, nije na programu za bolesnu decu, hoće to da kažem. Morate mi objasniti, nisam vas razumela. Pa pare iz budžeta grada su skupljene, mi nemamo fond za bolesnu decu, a bitno da se, da su svi sazidali stanove, da se iz budžeta grada troše bez veze pare, mislim, koje ima veze i ostalo. To sam ja pisala medijski, ali niko nije obratio pažnju na to, to sam htjela da pisala. A znate šta, imate jedan problem, ovdje ima toliko afera u ovoj zemlji svaki dan da više ljudi malte ni ne reaguju, ni na šta, i jednostavno pojavila se taj jedan stepen i depresije, apatije i svega, ali ja mislim da će to sve da se podigne strašno, strašno lako i strašno brzo. U sljedećih 6 mjeseci ćemo završiti sa tim, da će onda oni koji su snosili, koji su radili te stvari, snositi posljedice, a verujte mi, ako bilo kome ikad pade na pamet da zaliči novo, taj neće biti deo vlasti u Srbiji, dok se ovi ljudi ovde sa mnom koji sede i ja bavim politikom. Hvala, imam još pitanja, mogu? Možete samo da ja izađem sad, da ja zapravim cigaru, a vi onda dalje. Jeste krenuli, ne snimali nikad. Da kažem ja nešto. Ja sam se prijavila reći Arada. Verovatno ste čuli, upoznati ste, pozivnicu se priprema jedna jedina investicija. Poslanio sam na malopređašnji govor. Ovo je testionica opasnog otpada. Umeđu vremenu razvija se prilično jak pokret protiv, ekološki protiv pokret, i mi u ovom trenutku recimo nemamo podatke šta se u stvari dešava, nego imamo neće hoće. Kako su vaše saznanja, pa što ste malo specijalizovali za taj deo? Nemam nikakva konkretna saznanja po tom pitanju, ali ono što raduje, nažalost na temi koja ne raduje, jeste, da kažem, podizanje i sazrevanje svesti građana o njihovoj životnoj sredini. Ja inače potičem iz grada Pančeva, koji je decenijama bio crna tačka Evrope, jedan od 3 najzagađenija grada u Evropi, i još 87. godine smo imali prvo ekološko udruženje, kada ni Beograd, ni Požarevac, ni mnogi drugi gradovi uopšte nisu znali da postoji aerozagađenje ili da 1000 ljudi godišnje umire od posledica aerozagađenja. Ali, s druge strane, ne može otpad da nestane. Znači, otpad mora negde da se deponuje. Te deponije moraju negde da postoje. Mi imamo problem sa tim što se nevolja ljudi ili ovakvi procesi zloupotrebljavaju ili odlažu dok se ne bi napravile kombinacije ko će ući, kako ja kažem, u razne štele, a za to vreme prolaze godine i godine i ljudi umiru. Ja ću vas podsjetiti za Kostolac. 14. oktobra sam, dakle tačno pre godinu dana, bila ovde, stala ispred sedišta i bukvalno sklopila ruke i zamolila: uključite više dugme. Uključite dugme za postrojenje za odsumporavanje, koje je izgrađeno 2017. godine, koje nije funkcionisalo 3 godine, samo zbog toga što nije bila napravljena do tada kombinacija ko će da odvozi stvari, odnosno sa pepelišta, ili ko će kamione da obezbedi, ili koliko će ta tonaža da se naplaćuje. Dakle, dok nisu ubacili svoje firme od poverenja, preko kojih će naravno izvlačiti novac, ljudi su stradali i umirali, i to je ono što imamo kao zvaničan podatak koji se do sada merio. Sad zamislite koliko je godina već proteklo, što ćemo saznati tek kada ova današnja deca budu odrasla. Ali pitanje zaštite životne sredine nije samo pitanje vazduha. To je ono
naše ste se i vi negde dotakli više, konkretno vaše se tiče više zemljišta nego vazduha, jer te deponije, naročito gde se odlaže animalni otpad, umjesto da se pametno možda projektuje da imamo takozvane incineratore. Vi imate pola Beča koji se greje od incineratora, dakle to je postrojenje gde se odlaže animalni otpad i čije se uništavanje transformiše u toplotnu energiju. A i onako imamo problem sa termoelektranama i sa toplotnom energijom. Tako da, šta je suština naše politike? Da se puste ljudi koji su se obrazovali i znaju svoj posao i najbolje rade svoj posao, da rade svoj posao. A ne da nestručni ili oni prečicom došli do funkcije donose odluke od životne važnosti i za vaše sugrađane i za sve ostale, samo zato što su spremni da stave potpis na neki koruptivni ugovor, na neki krivično odgovorni ugovor, jer ni jedan obrazovan ili stručni čovjek to ne bi sigurno uradio. Dakle, mi sa tim imamo problem, da policiju ostave da radi svoj posao, tužilaštvo da radi svoj posao, u vašim sektorima, na najnižem nivou, u kulturi, u zdravstvu, u obrazovanju, u novinarstvu, da profesionalci rade svoj posao onako kako treba, mi bismo zaista bili jedna normalna zemlja. A ne da jedan čovek, da li na najvišem državnom nivou, da li imitirajući njega, na lokalnom nivou, smatra da drži nož i pogaču, a mi imamo 4000 ljudi mesečno koji napušta ovu zemlju u jednom pravcu. Ja uvek kažem, 90. godine je pola moje generacije otišlo iz Srbije bežeći od nevolje, nesreće i rata, a sada i ona druga polovina sa svojom decom i neki sa unucima ponovo odlaze u jednom pravcu jer je ovo neizdrživo. Hvala. Dok je stigao slučaj sa Palmom i Bunga Bunga Žurka? Pa, od momenta, da, od momenta kada je Aleksandar Vučić obezbedio Palmi odbranu na televizijama sa nacionalnim frekvencijama, od momenta kada je Palma pretio, zastrašivao i žrtve i svedoke, pa i nas koji smo, jeli, taj proces otvorili, do te mere da je bio s druge strane lažno davao iskaze kako je uznemiren, kako ga mi ugrožavamo, kako mu želimo nesreću, a ja ga se sećam jedino kako igra kolo po televizijama i kako se veseli unapred toj svojoj pobedi kojom Aleksandar Vučić obezbedio. Ono što je izvesno je da se ovaj slučaj neće dovesti formalno, pravno do kraja, dokle god ova vlast bude na snazi. Ono za što nemam nikakvu sumnju jeste da je Dragan Marković Palma doživeo civilnu smrt. I svidelo se to njemu ili ne, on će biti organizator pedofilije i prostitucije zauvek, dok je živ. I to je nešto o čemu postoje mnogo svedočenja, mnoge žrtve, mnogi očevici, mnogi svedoci, i to zna i Aleksandar Vučić, i to zna i Palma, i to znaju i njihove porodice, i to znaju njihovi saradnici, porodice njihovih saradnika, tako da je tu stvar potpuno jasna. Ali je tužilaštvo povuklo ručnu, dakle nije reklo da je odustalo, ali je povuklo ručnu i reklo da u ovom momentu ne može da ide dalje. Za mene, i kao žene, i kao majke, i kao aktivistkinje, i kako god hoćete, potpuno neshvatljivo da pravni sistem ne poznaje situaciju u kojoj imate žrtve i svedoke koje neće da daju svoje iskaze bez zaštite, a s druge strane vam kažu ne možemo da im obezbedimo zaštitu dok ne daju iskaz. I sada imate taj pravni vakum za koji je potpuno neverovatno da se nije dogodio u nekoj životnoj situaciji, u drugim krivičnim delima, u pravnim okolnostima jedne države, jedne civilizacije, nije ni bitno. Dakle, postoji, ali ne postoji dobra volja u ovom trenutku, jer vama je potpuno jasno, ja sam imala vrlo konstruktivan iskaz u Kraljevu, u Višem javnom tužilaštvu sa tužiteljkom, koje sam predočila i žrtve i svedoke,
ali s obzirom da nije mogla da im se garantuje bezbednost u tom momentu, onda smo odustali od toga da se njihova imena i prezimena unesu u moj iskaz, jer bi to podrazumevalo da se po tome postupa, a kažem, sad imamo taj vakum da je to nemoguće dok, kako kažu, dok oni prvo ne daju iskaz. Ono što poznaje naše pravo jeste da ti iskazi mogu da budu potpuno zaštićeni, da može istovremeno to da se uradi, da se čak ode u kućnim ili u nekim prijatnim uslovima, nekim dislociranim uslovima gde bi žrtve i svedoci osjećali maksimalnu zaštitu, ali naravno kada vidite palbu da na nacionalnim televizijama već proglašava svoju pobedu, da preti, da pritom kažem veseli se, igra kolo i sada rame uz rame sa Vučićem, evo juče u Jagodini svoje bratstvo ponovo potvrđuju, normalno da pravosuđe koje time ima ne samo tegu ko noge, nego tegu ko vrata, teško da će iskoračiti dok su ovakve političke okolnosti u zemlji. Između ostalog, samo ću malu digresiju da napravim, to vidite na predmetu Jovanjica. Vi vidite najviše državne funkcionere koji ruše sudski predmet, jer se i Jovanjica 1 i Jovanjica 2 su već potvrđene. I nije ih potvrdio samo jedan tužilac Saša Drecun, koji je potpisao optužnicu. Potvrdile su ih desetine policajaca, forenzičara, naučnika, sudija, dva sudska veća. To su sve višečlana veća. I Višeg suda u Beogradu, i Apelacionog suda takođe u Beogradu. Znači, vi ste ceo tim najstručnijih ljudi u zemlji, ljudi sa instituta u Nišu, ljudi sa Biološkog fakulteta u Novom Sadu koji su veštačili te biljke i potvrdili da se radi o marihuani. Bukvalno zgazili, rušite pred očima javnosti sudski predmet, zato što se plašite i znate da će Jovanjica 3 otkriti ko su zapravo politički nalogodavci i ko zapravo stoji iza takozvanog zaštitnog prstena MUP, BIA i Vojno-obaveštene agencije, jer njihovi su pripadnici uhapšeni takođe, jel? Neki su u bekstvu, ali je najveći deo njih uhapšen. Tako da vi imate igranje u toj početnoj fazi sa pravosuđem, a onda imate potpuno gaženje pravosuđa. I dozvolite samo, ne znam da li ima još pitanje, zašto je pravosuđe beskreno važno? Sigurno da ima i drugih država gde se krše zakon. Od najbenignijih pravila do teških krivičnih dela. Ali zato je civilizacija uspostavila pravosudni sistem. Da kada mene neko ugrozi ili me ošteti, ja idem na sud da tražim pravdu. I zato je to posebna grana vlasti, koja treba da bude autonomna i nezavisna u odlučivanju i koja ja treba najviše da verujem. A vi imate atmosferu da se građani plaše policije i da ne veruju u pravosuđe, odmahnu rukom i kažu, ma ko će da se uče po sudovima? Šta biste vi promenili po tom pitanju kao stranka? Ono što je za nas... Ono što je za nas ključno važno i mi smo to integrisali u taj naš zakon o specijalnom tužiocu za borbu protiv visoke korupcije, jer i Jovanjica između ostalog se tiče visoke korupcije, jeste da se mora uspostaviti po ugledu na Rumuniju takozvana tužilačka policija. Znači da određena jedinica policije sa finansijskim agentima, sa pravnim agentima koji su specijalizovani za tu najosjetljiviju oblast visoke korupcije, bude podređena tužiocu, a ne ministarstvu ili ministru unutrašnjih poslova. Pa onda imamo ovako igranje sa predmetima, sa dokazima, nestanak dokaza, kontaminiranje dokaza, manjak dokaza i tako dalje. Nego, lepo ta specijalizovana jedinica je odgovorna direktno tužiocu i onda nemamo političku sinekuru koja upravlja policijom, nego stručno lice iz pravosuđa i onda stvari idu potpuno drugačije. Na tome je kapitalizovala svoje rezultate i gospođa Laura Keveši, čuvena tužiteljka iz Rumunije, koja je sada i prvi javni tužilac Evropske unije, tako da nije sve bilo zalud i ja stvarno nekako bih rekla živim za dan da ne samo provedemo, donesemo i sprovedemo ovaj zakon, nego da ljudi
vraćajući poverenje u pravosuđe, budu onako na ulici kao kada su podržavali Lauru Keveši. Ona je bila nepoželjna u svojoj državi. Ako neko misli da je ona imala podršku vlasti, pa kaže, aha, sad će dođe neka nova vlast, pa će ona da radi po, jeli, u saglasju sa njima, ne. Mi ne smatramo da treba neko da radi po našem nalogu, nego samo da treba da radi svoj posao. Da ljude treba ostaviti da radi svoj posao. Ona je do te mere bila degradirana pre ovog izbora u Evropskoj uniji, u neko regionalno, recimo, tužiloštvo. Dakle, degradiranija nego kada je počinjala da se bavi tužiločkim poslom kao početnik, ali niko nikada, ja mislim, osim kada se Čaušesku rušio, nije imao toliku podršku na ulici kao ljudi koji su shvatili da je ona zaista bila frontman za borbu, za istinu i za pravdu u toj svojoj zemlji. Hiljade državnih funkcionera koji su se našli iza rešetaka i koji su osuđeni, što je jako važno. Mi imamo još uvek performanse kad kome je zgodno da nekog uhapsi, a onda niko više ni ne zna posle ne znam kog vremena da li je završen sudskom pravdom ili nepravdom, odnosno pušten, i da li je to bio samo performans za održavanje rejtinga i održavanje.